prva stvar, kako si uopće došao na ideju raditi film? Ok, osim dobre priče, dobro ovo ono, ali opet onak potez koji onak, gledajući izvana, lik nije normalan, ne? I kak je uopće došlo do te ideje? Da li je to bio neki san od malih nogu, znaš ono? Ne, brate, vidi, potpuno smo mi... Mislim, ne san biti u zatvoru, nego snimiti film, ne? Da, nije ni jedno ni drugo, ali vidi. Kad se već desilo, znaš kao, desilo, brate, to je potpuno prirodno došlo, ja sam izašao, imao sam gomilu nekih pesama koje sam nešto pisao, koje su bukvalno bile ono, svi spotovi su bili za zatvor, jer su sve teme bile to, i onda smo došli na ideju kao, ajde da snimimo kao mini, prosto musical, ono, film musical, i da to bude predstavljanje tog projekta. I imao sam sreću, sam okupio stvarno onako top, najjaču ekipu kad je u pitanju film kod nas. Pritom to su sve ljudi čiji sam ja baš fan. Vojnov koji je to pisao je to uradio, ja tebi ne mogu da objasnim, u rekordnom roku. Mi su, brate, blejali, pričali itd. Ja sam mislio da ćemo mi da krenemo tek u analizu svega itd. On je meni samo dostavio, brate, ceo scenario, ja sam odelepio kako je to bilo dobro. Ekipa ta glumačka s kojom sam radio, to su kod nas stvarno top glumci i prvo ti kažem, nije mi bilo teško, imao sam samo tu situaciju da sam s nanogicom išao na snimanja i to mi je pravilo problem. U jednom momentu je to diglo baš veliku frku u Srbiji, sve vesti, dnevnik je bio, Rasta s nanogicom snima film itd. I onda su mi ukinuli tu mogućnost da idem da radim to. Pa sam onda, ne bi verovao, deo filma snimio kod sebe kući, sve što je ćelije je rađeno kod mene kući. Da, ne može zabava, ozbiljno. Da, to su bile ekipa, a to su najjači scenografi ikad kod nas, razumiješ? Ne kuži se, brate, ozbiljno. Debra, znači, znaš šta sam ja radio? Ja sam živeo u tome, brate, nedelju dana u jebeno pravoj ćeliji, brate. Znači, oni su skloni, oni su stavili nove zidove, novo sve, nova rasveta, sve potpuno novo rano. Znači, ljudi su bili kod mene kući tada, šokirali se. Znaš, ljude dođe na kafu. Ne kažemo ništa, dođe na kafu, znaš, kao, brate, si ti normalan. Jel ti ovo voliš, brate? Profesionalna deformacija. Da, ne mogu, kao, fali mi još mesec dana, kao. Kao, dolazimo mi skidat, neka, pusti. Brate, ne možeš da veruješ. I onda smo završili stvarno onako, što se kaže, zajebanim i teškim uslovima, sve to, ali mnogo sam ponosan na uspeh tog filma. Evo sad je opet kod nas bio na nacionalnoj frekvenciji film, tako da onako vole ga klinci i ovi stariji. Pa mislim, gledaj, kao što smo rekli, reci, molim te. Ozbiljno? Da. Pa bio si u Zagrebu, mislim da si bio isto, da, premijera i to, da. Pa mislim, definitivno, znaš, isto nešto neviđeno do tad i next level. A jel imaš još nekakve afinitete za rađenje nekakvih filmova, nešto, ne nužno Za sad, iskreno, ne da se psihički oporavim od ovog, jer je stvarno bilo naporno i rizično. Ali, zašto da ne, ako se stvarno u budućnosti desi nešto što bude bilo, onako zanimljivo za Balkaton, zašto da ne? Da, mislim, ne nužno... Sad su već iskusti u tome. Ne nužno autobiografski, nego nešto... Ne, jasno, generalno ovako, zašto da ne nekad u budućnosti? Pa da, apsolutno. Jer to je jako dobar biznis, to je bukvalno nova neka grana, znaš ovo. Znači, ja možda nastupam u jednom gradu i tu prodam 3000 karata, ali ovaj film se prikazuju 500 gradova u isto vreme i onda proda jako... I mjesec dana, karikiram, ne? To je onda... Da. Tako da smo Da, mislim, nije da se hvališ, ali čisto... Da, desilo, ali šta će iz rubrike desilo? U Beču, u bioskopu, posebno za premijeru filma, uveli srpske proizvode u bioskopu. Kao na primjer? Smokila, pivo... Nemoj zajebavati. Čoveče. Čovječe, mora da...
Pa mi... Mora da je ovoga, da. A kako si... Kao rakiju, kao. Doneli A kao srpske samo proizvode rakiju. u bioskop za decu, kao rakiju doneli. Ali piše rakija. Da, da, da. To je to. Kako si ti generalno zadovoljan feedbackom publike i to sve što je taj film donio i cjelokupni koncept, jer je, ko šta si rekao, jedan novi Brate, mnogo teritorij. toga to meni donalo, baš mnogo. Apsolutno mnogo. I definitivno još jedan ček. Pa da, ali znaš koliko ljudi je promenilo tog neko Checkbox. viđenje mene i gledanje, ono kao, znaš, baš dosta ljudi je potpuno promenilo mišljenje. Ne može ba. Da, pa to ne možeš da veruješ koliko ljudi mi je to nikad zaboraviti, brate, pa ona zna, to su mi prilazili ljudi, sine, pa ja sam mislila ovo. Šta je misle? Pa ne, znaš ono šta je bilo po natpisima, brate, veči to razumeš, ja prebio ovog, ja prebio onog, ja duvao ovo, ja duvao ono, a bio vamo, bio namo. Znaš, a to je zato što, brate, ono, mediji to, oni, brate, žive od toga i... I okej.